Album Energetika, sedam srca. Sedam srdaca. Divan dan. Divan dan je svanuo, sunce sija me. Divne ptice cvrkuću, divno cveće miriše. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Dobro jutro, dobar dan, ja sam divno nasmejan. Dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno radostan. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam srećan čovek, hej. Ja sam srećan čovek, hej, ja sam srećan čovek, hej. A wonderful day come to me, hey, sunshine on me. Wonderful birds sing a song, wonderful flowers smelling good. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. Sve dobro. All is good, all is good, all is good, all is good. When is sunshine, when is raining, when is sunshine, when is raining. When is sunshine, when is raining, when is sunshine, when is raining. Everything is fine, everything is fine, everything is fine, everything is fine. All is good, when is sunshine, when is raining. Flowers smelling good, flowers smelling good, flowers smelling good, flowers smelling good. Pa kaže, sve je dobro, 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 sve je dobro. I kad kiša pada, i kad sija sunce, i kad sunce sija, i kad pada kiša. Cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. Sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro. Sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro. I kad sunce sija, i kad kiša pada, i kad pada kiša, i kad sija sunce, cvet miriše. Cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. Kad kišne kapi padnu na tle. Kad kišne kapi padnu na tle, one omokre zemljište, zaboli usev pšenice i što veći rod pšenice. Kad kišne kapi padnu na tle, one omokre zemljište, zaboli usev pšenice i što veći rod pšenice. Kad jutrom sunce ogreje, ono dozove pčelice da svoj polen nakupe i od toga naprave ukusni med. Kad jutrom sunce osvane, ono dozove pčelice da svoj polen nakupe i od toga naprave ukusni med. Hvala. Jednog dana neću biti sam. Jednog dana neću biti sam. Jednog dana neću biti sam. Ti ćeš meni doći kao san. Ti ćeš meni doći kao san. Voleću te onda sa se sin. Voleću te onda sa se sin. Jer to je u životu sve što želim. Jer to je u životu sve što želim. A ruke će mi biti vešti plam, tada ću srce da ti dam, tada ću srce da ti dam. Željo moja jedina, sunce moje najveće, samo tebe volim ja, samo tebe želim ja. Želim tvoje okeće, želim tvoja oka dva, želim tvoje ruke dve, želim tvoje medne usne, želim oka tvoja dva, želim tvoje okeće. Želim tvoje ruke dve, želim tvoje medne usne. Brdo, reke, doline, visje i nizi, obale su večne duge, obale su večne duge. Brdo, reke, doline, visje i nizi, obale su večne duge, obale su večne duge.
Kupio sam ribicu, nisam znao da je zlatna. Uveče kad pade mrak, kad pod noć rečem, ispunit ću ti tri želje. Prvo za želek da postanem slavan i da me svi vole. Drugo za želek da se pretvor... Ne, drugo za želek neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Treće za želek da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Treće za želih da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Mali ep. Ljudi moji, da li ste čitali, da se jedan upitao sam. Da li se dovoljno smeje, smeje? Da li dovoljno želi da živi? Da li se dovoljno smeje, smeje? Da li dovoljno želi da živi? I onda mu je neko rekao, a on se silno obradovao. I onda mu je neko šapnuo, a on se silno oduševio. Ti si svetu potreban, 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 ti si svetu potreban. Ti si svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban. Svako je svetu potreban, svako je svetu potreban. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, mlada devojko. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, mlada devojko. Ja mogu da ti sviram, ja mogu da ti pričam, ja mogu da ti pišem, ja mogu da te mazim, ja mogu da te pazim, ja mogu da ti pričam, ja mogu da ti pevam. Ja mogu da ti pevam, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, draga devojko. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, draga devojko. Ja mogu da te volim, ja mogu da te ljubim, ja mogu da ti sviram, ja mogu da ti pričam, ja mogu da ti pišem. Ja mogu da te mazim, ja mogu da te pazim, ja mogu da ti pevam. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, mlada devojko. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, mlada devojko. Ja gradim. Ja gradim sve pred sobom, predamnom niču kuće. Ja mogu kud god zaželim, moje misle su slobodne. Ja mogu da pričam danju, ja mogu da pevam danju, svi me pitaju čemu. Svi me pitaju zašto, ja se nadam svemu lepom u životu svome. Ja se nadam svemu dobrom u životu svome. Ja se nadam svemu divnom u životu svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu lepom, lepom, uži u životu svome, uži u životu svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu dobrom, dobrom, uži u životu svome, uži u životu svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu lepom, lepom, svemu, svemu divnom, divnom, svemu, svemu dobrom, dobrom, uži u životu svome, uži u životu svome. Hvala. Ljudi imaju glave. Ljudi imaju glave, ljudi imaju glave. Neka misli samo svojim glavama, neka misli samo svojim glavama. Ljudi imaju uši, ljudi imaju uši. Neka čuju samo svojim ušima, neka čuju samo svojim ušima. Ljudi imaju oči, ljudi imaju oči. Neka vide samo svojim očima, neka vide samo svojim očima. Ljudi imaju usta, ljudi imaju usta. Neka pričaju samo svojim usima, neka pričaju samo svojim rečima. Ljudi imaju lice,
Ljudi imaju lice, neka im je uvek čisto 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 lice. Ljudi imaju srce, ljudi imaju srce, neka vole samo svojim srcima, neka vole samo svojim srcima. Budi mi drug. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug. O, Gospode, dovedi ženu da zadovoljim svoje potrebe i da crtam joj po telu sve svoje nade i nade sve, sve svoje nade i nade sve. O, Gospode, dovedi ženu da zadovoljim svoje potrebe i da crtam joj po telu sve svoje nade i nade sve. O, Gospode, da tage da imam decu, dva decaka i dve devojčice, da ih učim dobro svemu, da me po dobru zapamte, da me po dobru zapamte. O, Gospode, daj snage da imam decu, dva decaka i dve devojčice, da ih učim dobro svemu, da me po dobru, da me po dobru zapamte. Neko je već ubacio oblak miline među nas, a ja sam samo to čekao, ja sam stvarno to želeo. Neko je već ubacio oblak ljubavi među nas, a ja sam samo to želeo, ja sam samo to čekao. Neko je već ubacio oblak miline među nas, a ja sam samo to čekao, ja sam se samo tome nadao. Uvek će biti svi sve, život svoj put će nastaviti. Uvek će biti svi sve, život svoj put će nastaviti. U miru i tišini, u miru i tišini, njih dvojica su pričali, pričali, ne remeteći okolinu, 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 okolinu. U miru i tišini, u miru i tišini, njih dvojica su pričali, pričali, ne remeteći okolinu, okolinu, okolinu. Možeš, you can. You can call me Beda, you can call me Spring, you can call me Head of Hair, you can call me Ring. You can call me Beda, you can call me Spring, you can call me Head of Hair, you can call me Ring. Možeš me zvati Vreme, možeš me zvati Proleće, možeš me zvati Vaslušasta glava, možeš me zvati Prsten. Možeš me zvati Vreme, možeš me zvati Proleće, možeš me zvati Glava od Vazduha, možeš me zvati Zvonu. Jednog dana pođem da ti dođem ja, na oblaku belom u tvoj lepi stan. Jednog dana pođem da ti dođem ja, na oblaku belom u tvoj lepi stan. U mom lepom stanu sunce sije jače, u mom lepom stanu četvrda cevice. Hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, nas da veseliš. U mom lepom stanu sunce sije jače, u mom lepom stanu četvrde cevice. Hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, nas da veseliš. Hvala. Videh te na slavlju, bila si mi jako lepa. Prišao sam smelo i upitao te da te volim. Videh te na slavlju, bila si mi jako lepa. Prišao sam smelo i hteo da te poljubim. Videh te na slavlju, bila si mi jako lepa. Prišao sam smelo
I hteo sam da te ženim. Ti si moja žena, ti si moja drugarica. Ja te volim puno. Odavde pa do meseca. Ti si moja žena, ti si moja drugarica. Ja te volim puno. Odavde sve do meseca. Ti si moja žena, ti si moja drugarica. Ja te volim puno. Odavde pa sve do meseca. Hvala. Evo, ljudiću, poći za sebe. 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 Reči mi klizen iz grlo podmazano. Reči mi klizen iz grlo podmazano. Neka bude mir, neka bude ljubav. Neka bude sreća, neka bude radost. Neka bude mir, neka bude ljubav. Neka bude sreća, neka bude radost. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Car od brda. Ja mislio sam da si ti. Car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Što je došao sa mora, što je došao sa mora, koje beše tada mirno. Jera. Priče si samo divne prišao, a ja od tad nisam spavao. I priče si samo silne pričao, a ja od tad nisam spavao. Jer reče da si sin čovečiji, život mi je od tad milniji. Jer reče da si sin čovečiji, život mi je od tad milniji, milniji mi je život od tad. A ti si ostao večito mlad, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Hvala. Život. Kad dođem, upalim svetlo, ugasit minu. Jer ja sam tvoj, jer ja sam tvoj, jer ja sam tvoj život. Kad dišeš, oseti, dok dišeš, oseti me, kad misliš, Misliš, oseti me kad piješ, oseti me kad jedeš, oseti me kad razmišljaš, oseti me kad pričaš, oseti me kad pišeš, oseti me kad pričaš, oseti me kad pevaš, oseti me, jer ja sam tvoj, jer ja sam tvoj život. Voli, voli, voli me, voli, voli, voli me, voli, voli, voli me, voli, voli, voli me, voli me, draga, budi mi snaga, voli me, draga, budi mi snaga, voli me, draga, budi mi snaga, voli me, draga, budi mi snaga. Voli, voli, voli me, love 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 me, baby, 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 be my strong, love me, baby, be my strong, love me, baby, be my strong, love me, baby, be my strong. Ja sam kući velikoj. Idem ka ženi trudnoj, što me lepotom opila i toplo gnezdo savila. Ja sam u kući velikoj. Idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i toplo gnezdo savila. Radit ću samo najviše, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i milim gestom dozvaše. Radit ću samo najbolje. Gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i milim gestom dozvaše. Ja sam u kući velikoj. Idem ka ženi jedinoj što me lepotom opila i toplo gnezdo savila.
sad malo dodatak. Reci, reči, rečite. Reci, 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 te, reci, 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 te, reci, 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 te, reci, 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 te, uvek hvali sve dane, uvek hvali sve ljude, uvek hvali sve momke, uvek hvali sve žene, uvek hvali sve cure, uvek hvali svu decu, reci, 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 te, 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 uvek hvali sve dane, uvek hvali sve ljude, uvek hvali sve žene, uvek hvali sve momke, uvek hvali svu decu, uvek hvali sve cude, uvek hvali svu decu, reci, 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 te. Ja imam stan, ja imam stan, ja imam stan, ja imam stan. Ovo je moj stan, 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 ovo je moj stan. Sve ti bolje mesto, sve ti bolje mesto, sve ti bolje mesto, sve ti bolje mesto. Putem, putem misli, šaljem, šaljem radost, putem, putem misli. Šaljem, šaljem ljubav, putem, putem misli, šaljem, šaljem radost, putem, putem misli, šaljem, šaljem zdravlje. Hvala. Dobrota, dobrota, dobro, dobro, dobrota, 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 uvek se idu. Uvek čini dobro tu, dobro tu, uvek se i dobro tu, dobro tu, dobro tu, uvek čini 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 dobro tu. Love is around us, love is around us, love is around me, love is around you, love is around us, love is around us, love is around me, love is around you, love is around me, love is around you, love is around us, love is around us, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas. Everything I do best, everything I do best, everything I do best, everything I do best, sve radim, radim najbolje, sve radim, radim najbolje, sve radim, radim najbolje, sve radim, radim najbolje i numere, svaki Božji dan. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Božji dan ja sam spreman da ti čini dobro, svete moj. Hvala vrlo, dragi narode, hvala vrlo, draga ženo, hvala vrlo, dragi čoveče, hvala vrlo, drago dete, hvala vrlo, draga devojka, hvala drvo, vrlo, drago momče na slušanju i na gledanju. Vidimo se.